Kada je juna meseca došao na mesto direktora Divljane, zatekao je u vrlo teškom finansijskom stanju. Njegov izbor je naišao na velika osporavanja u javnosti, pre svega zbog toga što mu je ovo prvo radno iskustvo u životu. O tome kako se mladi direktor snalazi u novoj situaciji i da li je i šta postigao od rezultata za ovih nekoliko meseci, kao i sa kakvim problemima se Divljana suočava danas, razgovaramo upravo sa direktorom Divljane, Nebojšom Stojanovićem. Gospodine Stojanoviću, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala na pozivu, dobro reći. Evo, na početku nam recite, kao što sam u najavi rekla, ovo vam je prvo radno mesto. Bez radnog iskustva ste došli na čelo jedne ustanove koja grca u problemima već godinama unazad. I s obzirom na to, šta je to što vi možete, kao neko ko nema radnog iskustva, šta možete da ponudite, odnosno kojim kvalitetima raspolažete da biste mogli da rešite probleme u Divljani? Pa evo ovako, odgovorit ću konkretno na vaše pitanje. Ja sam zatekao ogromne probleme od ljudi sa ogromnim iskustvom. Znači, pre toga su ljudi sa ogromnim iskustvom vodili ovu ustanovu i momenta kad sam došao, ja sam zatekao ogromne kako financijske probleme, tako i kadrovske, tako i objekat je vidno zapušten van funkcije. Evo samo jedan, da kažemo, malo da vas uputim u celokupnu problematiku. Ustanova je dugovala preko 29 miliona dinara. Račun je bio u blokadi preko 5 miliona i 700. Svi radnici su tužili firmu, dobili izvršna rešenja, znači ušli u strukturi blokade. Objekat, znači naravno poveriocima smo bili dužni, mazut, primjera radi, mi smo dužni oko 42 tone mazuta još iz 2011. Objekat je vidno zapušten, bez struje, bez vode, sa ozbiljnom havarijom vodovodne cevi. 110 metara smo reparirali, to ću u sledećem delu. Znači, ja nemam gotov proizvod. Ustanova nije bila sposobna da obavlja svoju delatnost koju je predviđena. Dug za struju i vodu je bio skoro 2 miliona. Znači, 2 miliona, to znači ne datira od pre mesec dana, dva meseca. Znači, svi ti troškovi, sva ta dugovanja su se nagumila. Pritom, ono što je mene frapiralo kad sam došao, da ustanova od finansijske službe i od pravne službe ima likvidatora, blagajnika, četvrti, peti stepen, referenta za radne odnose. Znači, ja u upravi nemam sedmi stepen. Ja nemam osobu koja bi mogla da obračuna kako se šem plate, da se bavi knjigovodstvenim poslovima. Ono što je isto veoma bitno, da nagledam, mi nemamo završni račun za 2014. Da, dakle, situacija jeste veoma teška, ali vi niste radili pre toga nigde da biste mogli prosto da niste se do sada suočavali sa tako velikim problemima. Da li mislite da, evo recimo, Dejan Jovanović iz Odbora za imenovanja je rekao da jeste, nemate radnog iskustva, ali ste mladi, imate energiju. Da li mislite da je dovoljno imati mladalačku energiju, da ispravljate greške i probleme u poslovanju svih prethodnih rukovodstava Divljane? Da li mislite da će to što nemate iskustva biti prepreka da postavite Divljanu na noge? Videli smo ljudi sa ogromnim iskustvom, ogromne probleme koje su ostavili. Ajmo mi da vidimo malo sa, da kažemo, sa znanjem i sa velikim angažovanjem. Znači, ja mislim da znanje i rad, mogu da vam ispričam šta smo do sada uradili, znači, moji rezultati govore o tome da li je dovoljno ili nije dovoljno. Šta ste do sada uradili? Pa evo ovako, znači, prvo što, kad sam došao, zatekao sam te ogromne probleme. Najviše me pogodilo, opet se ponavljam, znači, stvarno što nemamo finansijsku službu, znači, u upravi, nemamo finansijsku i nemamo pravnu službu. Objekat, znači, bez struje i bez vode, sa ozbiljnim... Da li sada ima struje i vode? Ima struje i vode, a pre toga je bilo potrebno deblokirati račun. Da vam objasnim. Račun je bio u blokadi 5 miliona i 700, a ukupna dugovanja ustanove su preko 29 miliona. Šta to znači? Prvo je trebalo odblokirati račun kako bi mogli da izvršimo dalja plaćanja. Ono što sa ponosom mogu da kažem da smo sa radnicima potpisali vansudska poravnanja i samim tim smanjili iznos blokade na 4,5 miliona i samim tim stvorili uslove gradu da nam pomogne da se deblokiramo. Dobro.
I onog trenutka kad smo se mi deblokirali, da, još nešto, radnici nisu primili godinu i po dana platu i nisu imali zdravstvene knjižice. Znači, godinu i po dana ti ljudi nisu imali zdravstvene knjižice. Isplatili ste im zaostale zarade? Naravno. Onog trenutka. U potpunosti godinu i po dana je ustanova dužna. Isplatili smo odmah nakon deblokade 3,5 plate. Evo, do današnjeg dana, sa ponosom mogu kažem, ja sam tu 5 meseca, mi smo isplatili 6,5 plate. I dobro. Overili radnicima zdravstvene knjižice. Obezbedili prevoz, do duše ostaje još jedan deo i kombi da se reši i mi smo, znači, ti ljudi su izmučeni. Da. Godinu i po dana su se mučili. Sa druge strane, članovi samostalnog sindikata Divljine vas kritikuju. Kažu da su se nadali, evo to je bila konkretna njihova zamjerka, da ćete odmah iskoristiti 12 miliona koje vam je grad dao za deblokadu računa, za dugove i tako dalje, i da sve to bude završeno do juna kad je trebalo da dođu neki sportisti u Divljanu kako bi došli tu da borave. Međutim, kako su oni rekli, bukvalno ih citiramo, u laganom i opuštenom ritmu, odblokirali račun tek krajem avgusta, platili dugove za struju, isplatili nekoliko plata. Zašto ste čekali? Zašto je propuštena ta prilika da tu dođu sportisti? Sad ću da vam kažem nešto. Ja njih razumem i postoji, da kažemo, i neke stvari koje su objektivne i neke stvari, da kažemo, što bi mi svi volili. Ja sam najviše volio da ustanova radi perfektno, da ja imam spreman objekat, znači da ispunjava sve tehničke, tehnološke uslove, da primim korisnike. Ono što sam rekao, i tu sam decidan, ne primamo ni jednog korisnika dok objekat ne bude bio 100% bezbedan. Znači, da ispunjava sve tehničke tehnološke uslove, da ispunjavamo sve standarde, pre svega mislim na HACCP, na ISO 9000, znači tu nema govora. Tu nema govora da se mi igramo sa zdravlje bilo kog deteta. Deca su nešto najvrednije što ova zemlja ima. Ljudi mi šalju nešto najdragocenije. Što se tiče, vratit ću se da kažemo konkretno da odgovorim. Znači, ja razumem, ali vidite, kao što sam napomenuo, ja sam 7. stepen. Ljudima se čini da je to lako. Pre svega, mi smo morali da deblokiramo račun. Znači, postoje neka faza, da kažemo, nije proizvodnje, nego etape koje moramo učiniti. Znači, jeste, a tih 12 miliona je grad odobrio još februara meseca. Zašto tad nije deblokiran račun? Zašto? Ja vas pitam, zašto tad nije deblokiran račun? Ja kad sam došao, račun je u blokadi 5 miliona i 700. Mi smo uspeli da smanjimo iznos blokade. Morali smo da ispoštujemo. Znači, deblokirali smo račun, isplatili smo platu radnicima. Platili smo struju, vodu, koji uopšte nije mali dug, blizu 2 miliona. Imali smo ozbiljnu havariju na vodovodnoj cevi. Morali smo da saniramo 110 metara vodovodne cevi kako bi mogli da pustimo vodu. Da ne pričam za ostale detalje, ko to ne radi, kotlarnica je imala ozbiljnu havariju. I tako dalje. Koliko, sad ste rekli nešto vrlo zanimljivo, nećete prosto se igrate za bezbednošću, gostiju, odnosno dece, i da prethodno morate da sredite mnoge stvari da biste počeli da primate, ali tako, aranžmane. Upravo tako. Koliko vremena i novca će vam trebati da sredite situaciju onako kako mislite da treba da bi mogli da dolaze? Sad ću da vam kažem. Onog trenutka kad nam je grad pomogao, mi smo deblokirali račun. Onog trenutka kad nam je grad pomogao, mi smo platili struju i vodu. Znači, jasno je svima da mi imamo ozbiljan poremećaj poslovanja. I jasno je svima da mi nismo u mogućnosti da ostvarujemo samostalne prihode. Što će reći da vam je neophodna pomoć grada. Upravo tako. Ali s druge strane, recimo kad ste vi izabrani za direktora, vaš izbor je prošao sa tesnom većinom u Skupštini. Mnogi su to kritikovali, između ostalih i gradonačelnik je rekao da je misli da ste loš izbor za direktora kao neko ko nema radnog iskustva. Mnogi radnici vas kritikuju, kako to utiče, dakle, kako ove velike kritike na vaš račun utiču zapravo na vašu motivaciju, s obzirom na to da li mislite da imate dovoljnu podršku grada? Iskreno da vam kažem, ja se time ne bavim. Što se tiče, da kažemo, kritike, ajmo da vidimo da li su kritike osnovane ili su neosnovane. Oni kritikuju to što nemate radnog iskustva, to je sasvim osnovano. Ko kritikuje? Gradonačelnik je, na primjer, rekao da nije dobro izabrati za direktora neko ko nema radnog iskustva. Ja stvarno nisam upućen, i drugo, moj posao je da oporavim Divljan. Mi smo videli ljude sa ogromnim iskustvom šta su uradili od Divljana.
Divljana je trebala perfektno da radi, ja imam dugovanja iz 2011. Kolika su trenutno dugovanja Divljana? Smanjili smo, ne mogu sa preciznošću da vam kažem, ali bilo je preko 29 miliona, kažite ga ako smo deblokirali, međutim nemamo tačnu evidenciju, svakodnevno stižu nova izvršna rešenja. Ali otprilike oko 20 miliona, da. Dobro, da li ste... Što se tiče, znači, mi moramo da osposobimo objekat. Da objekat bude bezbedan da bi mogli da obavljamo svoju delatnost, znači da prihodujemo. Imamo ogroman problem što se tiče korisnika, gde su korisnici izgubili poverenje. I još neke druge probleme vezano za, evo otvoreno ću reći, vezano za dnevnice. Ustanova je ostala dužna profesorima, odnosno nastavnicima, školama. Moj cilj je da vratim poverenje kod korisnika, stvorim bezbedan i siguran objekat, znači da ispunjava sve standarde. Da li imate u planu neka renoviranja ili na što konkretno mislite? Sve što je potrebno da bi objekat bio bezbedan. Evo sad, pitali ste me šta smo uradili. Mogu, znači, sa velikim ponosom da vam kažem da smo sredili krov, da krov više ne prokišnjava, sredili smo plafon, krov je silikoniran na preko 50 metra, odrađena su, da kažemo, promjena gromobranske trake, preko 600 metra gromobranske trake su zamenjene, znači gromobranska instalacija sa svim uzemljenjima i tako dalje. Sredili smo koto, osposobili smo jedan koto da radi. I evo sad, ono što mora da podelim sa vama. Zamislite sad, ajde koto što ne radi, manje više. Kad smo promenili pumpu, termostat, grejače i dizne i tako dalje, šta sve ide. I kad smo doterali nov mazut, znači 8 tona direktno iz Pančeva, ljudi su se prvo oduševili kad su videli koji je mazut stigao. U dnevnom rezervoaru mi pored mazuta imamo i vodu. Od kojih ste para to uradili? Od pomoći grada. Grad je izdvojio 12 miliona februara meseca da pomogne Divljan. Od tih 12 miliona koliko ste iskoristili za deblokadu računa? Upravo tako. Rekao sam 4,5 miliona. 4,5 miliona. Isplatili smo kako se plate radnicima. 6,5 plate smo isplatili do ovog momenta. Znači imali ste dugove preko 29 miliona, sada su trenutni dugovi oko 20 miliona. To je 9 miliona, grad vam je dao 12. Imate još 3 miliona... Na računu s kojima radite? Ne, pa imali smo, pazite, znate kako to ide. Svakodnevno stižu izvršna rešenja. Dobro. Različita dugovanja. Znači, mi smo uspeli da stvorimo u prvoj fazi, evo, najavljujem otvaranje Divljane, nadam se sledeće nedelje, da dođu direktori škola, da dođu roditelji, naravno i gradonačelnik, zamenik gradonačelnika, posebno bi se zahvalio svoj upravi koja me prati, to je uprava za dečiju zaštitu, znači koji su svakodnevno tu prisutni, što savetodavno na svaki način nam pomažu da izađemo iz ove teške situacije. Što znači otvaranje Divljane? To znači da ste sredili situaciju da ona može da prima škole? Prvu fazu. Znači, sredili smo krov, sredili smo plafon, sredili smo lamperije koje su visele. Žao mi je što nemam slike da vam pokažem da vidite u kakvom je to stanju bilo. Sredili smo kotlarnicu. Zašto naglašavam kotlarnicu? Zašto je mnogo bitna kotlarnica? Da nismo sredili koto, da nismo obezbedili mazut, mi bismo imali ozbiljnu havariju tokom zime. Došlo bi do pucanja vodovodne, odnosno do toplotnih cevi. Grejni sistem bi popucao. Mi moramo da imamo 10 tona mazuta tokom zime kako bi sačuvali kakvaše objekat. Da, od kad se recimo ekskurzije organizuju preko tendera, dakle mora se raspisuje javna nabavka, Divljana je generalno postala veoma nekonkurentna iz razloga, eto, kao što ste rekli, loši uslovi i tako dalje. Kako planirate, šta planirate da uradite da prosto naterate škole, uslovno rečeno naterate, da šalju decu u Divljanu, a ne recimo na Kopaonik ili negde drugde? Pa tako što će objekat biti 100% bezbedan i ispunjavati sve uslove. Znači tu da ja ne bi slao svoje dete, ne bi primio bilo čije dete. Koji ste rok sebi zadali za optimizaciju uslova u Divljani? Na proleće. Sad ću da vam kažem.
Sad vidite moje razmišljenje. Na proleće ja će doći prve ekskurzije. Upravo tako, sad ću da vam objasnim da smo mi paralelno radili i da kažemo da obezbedimo korisnike na proleće. Zašto na proleće? Jer škole tad izvode ekskurziju. Ja bih možda hteo sada, ali škole izvode ekskurzije na proleće. Gledajte sad, ja se brinem da objekat bude bezbedan. A neki se bune zašto ne primimo decu bukvalno preko noći. Kako je moguće mi da primimo sportiste bez struje, bez vode? Da li je to moguće? Pa oni jesu sportisti, a ne idu na Survivor. Iskreno vam kažem. Došla je ekipa, stručna ekipa Ništana i kaže, ograda se klati, mora da se zameni. Mora da se zameni. Skoro gledam, neko dete, neka isto ekskurzija, da kažemo, koja se izvodila, stvarno ne mogu da se setim gde, dete preletelo preko ograde. Ja to sebi neću da dozvolim. Znači, ljudi mi poveravaju nešto najdragocenije. Ono što ja mogu da obećam, da objekat neće primiti ni jednog korisnika dok ne ispunjava 100%. A to će biti, kažete, do proleća 2016. godine. Da li već sada, pošto smo, izvinite, na samom kraju emisije, da li već sada ste možda imali pregovore sa nekom školom, potpisali neke ugovore, da li postoje neka škola? Upravo tako, sa velikim ponosom mogu da kažem da smo, pored toga što smo sredili 80% objekta, sledeća faza nam je obezbeđivanje svih neophodnih standarda vezano za kuhinju, pre svega mislim na HACCP i na ISO 9000. Preko 50% škola su nas uvrstili u program rada, što je veliki uspeh. Što se tiče pređašnjeg pitanja, odnosno mora još nešto da vam kažem, ja pored gomilu problema, ja sam nasledio i zaposlene, odnosno ljudi koji su radili tu, radnike koji su radili i doveli tu ustanovu u ovakvoj situaciji. Znači, nije direktor sam radio, on je imao svoj menadžment. Ja sam nasledio i taj odbor za doček, takozvani odbor za doček i odbor za ispraćaj. To mora da naglasim. Znači, ja sam prvi najviše voleo da prvi korisnici dođu što pre, ali jednostavno nije moguće. Samo trenutak, rekli ste da se 50% školu uvrstilo u svoj program. Jeste. U kakav program? U program rada. O izvođenje nastave u prirodi. Znači očekujete da ćete ovaj proleće dobiti nove tako grupe dece? Da, to je već dogovoreno. Mi imamo znači već ugovorene korisnike. Očekujemo da u narednih nedelju dana da se taj broj poveća i zato planiram da odvedem direktore škola i roditelje da dođu da vide šta smo do sad uradili i kako bi se vratio poverenje. Gospodine Stanoviću, hvala vam najlepše na gostovanju. Bila je ovo emisija 15 minuta. Moje ime je Marija Vučić.